Koliko puta je već slikano. Jel' tako? I niko ne može da ga proda ili neće da ga proda, šta je to? Ha? Pa kako nećemo kad nema klika? Ne vi, nego niko neće da ga proda. Ne vi da ga prodate. Ovi što slimaj, ovo sad snimam, baš vidno snimam. Ovdje je kuhinja, možeš pogledati. Kuhinje ovamo levo, tako? Da. Da, da. Ja sam živio, da, da. Tamo na kraju. Na kraju onog grada. Tako da je ovaj... Koliko date? 61, ne, 62. 58. 58? Na koliko se knjiži? Na 58 baš? 58.9. Jel to s terasom ili bez? Nije tu terasa ulazilo, tako? Nije, nije. Nije, nije. Tu je građeno 80 i... Koje? Treći, drugi, prve, četvrte, ne znam, tako nešto. Jer ja znam kad je kum imao u ovom stanu. 86. 86. Da. Tako da, ovaj, sećam se. Da, čudo mi nekako raspored. Da?